sportiste je veoma važno šta jedu, a i za decu je veoma važno da se bave sportom. Zato danas govorimo o gimnastici, sportu koji deca najranije mogu da počnu da treniraju. Da, i sa nama je zato ovo jutro Zoran Branov, trener gimnastike. Zoran, dobro jutro. Dobro jutro. Kada deca mogu počnu da treniraju gimnastiku? Pa mi preporučamo od 4 godine pa nadalje. Ispod 4 godine ih jurimo po sali. Zašto je dobro da se deca bave sportom od najranijeg uzrasta i za psihu i za fizičko stanje organizma? Pa onda su tad novi u našem svetu i kao sunđeri su sve upijaju. Šta god im nametnete tad, to ostavlja trajni trag. I treba im sprečiti razne deformitete koje nastaju kad su mali i tako dalje. Vrlo često roditelji pogreše pa vode za ruke da što pre prohodaju, tada im unište stopala, pa kasnije na još par načina, tako da... Kad ste pomenuli stopala, da pomenemo i stopala i kičmu, upravo gimnastika dobro utiče i na te ravne tamnane čuvene i na krivu kičmu kod dece. Kada roditelji mogu možda da očekuju efekte kada klinci krenu da treniraju kod vas? Pa ja znam iz priča drugih roditelja, pošto su moja deca jako mala, ali dosta njih dolazi na preporuku i pričaju drugima da imaju veliki uticaj na njihovu decu, da su ojačala, da su spretnije i tako dalje. Tako da rezultati se vrlo brzo vidu, narednih recimo godinu dana ili tako nešto. To je sjajno. Ako pokazuje već interesovanje za gimnastiku, devojčice ili dečaci? Pa, možda 60 prema 40 za devojčice, otprilike po našem iskustvu je tako. Pa dobro, skoro pola. Zorane, ono što se roditelji takođe pitaju jeste, ako dete krene da trenira, koliko često treba da trenira, koliko puta nedeljno, koliko bi trebalo trening da traje, evo da nam i to kažete, postoje različite teorije, pa da čujemo s prve ruke. Prvo, roditelji znaju sigurno da su deca aktivna svakog dana po ceo dan, tako da nikad nije dovoljno. A njima je dobro s tim što zavisi od godišta deteta, koliko bi trebalo da traje taj trening. A ako su jako mali, onda nekih 45 minuta do sat vremena, nemaju duže pažnju, a već od 7, 8, 9 godina pa nadalje mogu i da treniraju jako dugo. Gimnastika je definitivno jako korisna, jako zdrava, međutim pitamo se koliko kod nas postoje uslovi za treniranje gimnastike. Verovatno je jedna priča u Beogradu, ostalo u ostatku Srbije, vi ste upućeni, dakle imali prostora i mesta za pravo adekvatno treniranje gimnastike kod nas. To je jako diskutabilno pitanje. U slučaju gimnastike jači su gradovi u okolini Beograda. Beograd je najslabiji tu. Interesantno. Jači Kostolac, Novi Sad, Niš, Subotica, Kruševac, svi su jače od nas. Da, koliko su roditelji svesni prednosti koje gimnastika pruža ili se češće opredeljuju za neke sportove za koje pretpostavljaju da će doneti zaradu ili neki drugi benefit? Pa, to je vreme naše države i podneblja gde živimo, da je slabiji standard, pa ljudi razmišljaju o budućnosti dece, pa kao da zaradi na taj način, a ne razmišljaju o njihovim voljama, željama, potrebama i zdravlju. Tako da gimnastika nije bez veze bazičan sport. Ja sam se potrudio, pošto imam 3 sina, da obezbedim uslove baš za moju decu, naravno i za svu ostavu, pa imamo klub na 6-7 lokacija po gradu. Pokušavamo da otvaramo i u drugim gradovima, otvarali smo u Nišu 2 kluba, tako da nadam se da će biti uslova sve boljih i boljih za gimnastiku, a pošto nam se sve na vreme javljaju deca neka koja su hiperaktivna, a gimnastika je prilično zahtevna, traži neku disciplinu, onda smo napravili jedan deo kluba koji se bavi raznim poligonima spretnosti koji nisu obični poligoni, jako su zahtevni i vuku na gimnastiku i to smo nazvali spretno dete. Jel to možda ovo, Zorane, izvinite što upravo vidimo ovu mališanu koji se neverovatno spretno penje u svoj konopac. To je moj sin. Jel da ste? To je stariji. Svaka mu čast, to je spretno dete. Konopac je jedna od najbitnijih stvari za prevenciju ravnih stopala, tu hvatljaju šipke takođe, a toga nema u drugim sportovima, kažem, nije bez veze bazičan sport. Pomenuli ste spretno dete, zapravo je jedan sajt u pitanju, je li tako? Pa da, to je naša grupa, imamo to na 4 lokacije po gradu, ima više na tom sajtu, sajt je spretnodete.com, a za gimnastiku je gimnastika.rs i tu možete vidjeti više informacija o tome šta mi tu radimo.
I tu primamo decu od 3 godine do 6 godina. Mi smo gledali sve vreme dok smo razgovarali ove fantastične mališane, divili smo se njihove spretnosti, nama je onako bio bolji pogled nego vama, ali vidjet ćete već, osnovno vi znate što oni rade, gledate ih svaki dan. Hvala vam na gostovanju. Evo, čuli ste svi roditelji, ukoliko želite da vaše dete nešto trenira, mislite da je malo za druge sportove, za gimnastiku nije, čuli smo sport koji najranije mališani mogu početi da treniraju. A mi sada prelazimo naravno na one naše standardne teme na koje ste navikli, prelazimo na drugi deo našeg horoskopa.